Poštovani gledalci, dobro jutro. Nastavljamo naš jutarnji program. Meni su se u studiju pridružile dve gošće. Ispred Arheološkog instituta Jelena Anđelković, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I ispred dizajnerske škole Nađa Vinćilov, dobro jutro i vama. Arheološki institut i dizajnerska škola imaju nešto zajedničko, a to je projekat na kome trenutno zajedno rade. U pitanju je međunarodni projekat Trame. Vi ćete nam reći nešto više o ovom projektu. Pa, projekat je finansiran od strane programa Erasmus Plus, dakle, kofinansiran od strane Evropske komisije, što znači u stvari da se bavi obrazovanjem, unapređenjem obrazovanja mladih ljudi i najviše u tom smislu neformalnog učenja. Dakle, ono što oni dobijaju kao obrazovanje u školi je formalno učenje. Ovaj projekat predviđa da uče sve neke oblike praktičnog, primenljivog znanja. I mi smo tek na početku projekta, ali mi smo jako ponosni u stvari što imamo već prve rezultate i zato vam dolazimo danas da se malo hvalimo. Projekat je zaista lep zato što objedinjuje širok spektar partnera. Projektom rukovodi Arheološki park Koloseum iz Rima. Svi znamo što je Koloseum, znači za kulturno nasleđe to je Lady Gaga, malo te nekako poredimo, jel, sa pop kulturom. Dakle, imamo Koloseum i gimnaziju iz Rima kao partnerske institucije u Rimu. U Srbiji su to Arheološki institut i škola za dizajn. U Mađarskoj su to asocijacija kulturnih menadžera i gimnazija iz Pečuja. I imamo još Univerzitet u Varšavi, Katalka, direktorat nacionalnog obrazovanja iz Turske, iz Istanbula. I sad u toj jednoj šarenolikoj grupi partnera mi želimo u stvari svetu da ponudimo jednu novu percepciju korišćenja kulturnog nasljeđa, kulturne baštine upravo u svrhu tog neformalnog obrazovanja. Šta to praktično znači? Želimo da oformimo celu jednu mladu snagu, mladih ljudi koji će biti osvješćeni o potencijalu kulturnog nasljeđa za bilo koji vid sutrašnjeg funkcionisanja. Eto, na primjer, oni u školi za dizajn su imali taj prvi jedan zadatak gde su morali direktno da razmišljaju o percepciji, vrednovanju, mogućnostima, potencijalima kulturnog nasleđa i mi smo tu dobili neka fenomenalna kreativna rešenja. Znači, to je prvi zadatak je bio da se bio je napravljen konkurs za logo projekta. Da, za dizajn logo projekta, jer Arheološki institut vodi radni paket promocija projekta i diseminacija rezultata i onda, zato smo mi danas isto ovde, znači moramo da promovišemo šta smo uradili i mi smo jako ponosni na taj prvi rezultat, jer da biste prosto stvorili vizualni identitet bilo čega, vi morate da krenete od loga, od zaštitnog znaka. I zato smo mi imali jedan veliki zadatak pred nama i ovo upravo pokazuje zašto je važno imati različite partnere i da je to naše partnerstvo zaista nešto izrodilo, da smo napravili jednu dobru stvar. Na konkursu učestvovalo 13 đaka iz škole i oni su, zamislite, u roku od 7 dana, jer je rok zaista bio kratak koji je bio pred njima, nama ponudili veoma različita kreativna rešenja tog logo znaka. Dakle, 13 đaka za samo 7 dana, pazite, i neki danas onako popularni dizajneri koji su profesionalci u svom poslu, sumnjam da bi u tako kratkom roku. To je zaista, da, kratak period. I draga Nađa, ova lepa devojčica, koja je, pazite, 2003. godine rođena, ja sam diplomirala 2000. Koliki je to jaz među nama. U stvari, projektom smo pokazali da i nije toliko veliki jaz. I Nađa je pobedila na tom konkursu. I sad ona može da nastavi. Nađa, za početak čestitam. A sada ćeš nam i ti reći. Prvo nam reci u stvari nešto o sebi u školi za dizajn. Na kom si smeru? Trenutno sam na smeru tehničar dizajna tekstila, 3. godina. Inače sam iz Vršca, tako da ovde sam u Beogradu u domu. I mene zanima i grafika i tekstil, tako da ovaj konkurs mi je baš dobro došao. E sad, to je zanimljivo. Ona je sa smera za tekstil, ali si pobedila grafičare koji su poslali svoje primjerke za logo. Tvoje je pobedio. Odakle je inspiracija i kako si napravila logo? Pa ne znam, nekako baš mi je legla tema, tako da imala sam dosta inspiracije i dosta ideja, tako da to su i videli, ja sam poslala baš dosta idejnih rešenja. Međutim, najbolji logo, mislim, moj najbolji koji je prošao, jeste logo gde sam, kao, pošto je to tragovi sećanja, odmah me asociralo na neke tragove, nešto.
I onda boja tih tragova bi bila boja peska. I onda sam tražila simboliku peska i našla sam da je to u stvari sadašnjost između prošlosti i budućnosti. I onda sam to sve nekako iskombinovala i napravila da izgleda kako valja. I napravila si da izgleda kako valja da. I da pobedi. Da. Svaka čast. Da li je to i bilo idejno rešenje koje je tebi bilo u glavi kao najbolje? Taj koji je izabran, koji je pobedio? Pa jeste. Ili si imala drugog favorita? Imala sam još jednog favorita. Aha. To je bilo gde sam, kao, pošto je trebalo se poveži i moderno društvo i prošlost, i dok sam gledala sliku viminacijuma, to je kao pravoglavni oblik. I to me podsjetilo na čip, što bi predstavljalo moderno društvo, a u centar tog čipa bi se nalazio koloseum. A takođe, to idejno rešenje može neko da rastumači kao da svi putevi vode pravo ka Rimu. Tako da, bilo je više. Vrlo lepo. Ko je izabrao koji će logo da pobedi? Pa, mi smo imali prvo jedno uvodno predavanje u školi. Zašto ona sad ovo ovako obrazložila? Zato što sam ja otišla u školu i ispričala im šta su ciljevi projekta i šta je naša osnovna ideja. Dakle, pored toga što projektom treba da napravimo jedan most, znači projekat je praktično most između prošlosti i budućnosti. Znači, mi kao neko koje sa strane prošlosti tumačimo, jel, kopamo po prošlosti, i oni koji su apsolutna budućnost, sve ono što nas čeka. A s druge strane, mi se bavimo procesima i putevima koji su praktično gradili određene kulturne identitete u prošlosti. I kad sam im sve to objasnila, sam onako akcentovala neke reči, izvukla ih crvenom bojom i rekla ovo nek vam bude u glavi, mislite o tome. I onda su njihova rešenja praktično bila inspirisana na najrazličitije načine. Nađa je odgovorila na ovaj način i recimo meni se jako dopadaju te vrste logoa gde autor ima jedno mišljenje, a onda vi kao posmatrač dobijate jedan potpuno drugačiji impuls. Znači, ona je koloseum napravila u čipu, a ja sam to doživala kao ideju da svi putevi vode u Rim i svi putevi vode iz Rima dalje. Jer nemojte zaboraviti da je Rimsko carstvo nastalo upravo prvo gradnjom puteva, da se tako sve dalje širilo i religije, i kultura, i ekonomija, dakle sve moralo od puteva da proći. I isto tako, koliko su neki procesi tog tipa globalizma oblikovali prostore na kojima danas živimo, isto tako su i migratorni procesi iz drugih delova sveta oblikovali isto tako centri. Dakle, suštinski, kada smo sve znali o projektima, o logoima, okupio se konzorcijum na tom našem prvom, kako se kaže, kick-off meetingu, koji je bio online. Nažalost, da nije, bili bismo već u Rimu, baš u Koloseumu i tamo diskutovali o najboljem logo dizajnu, ali eto, takva je situacija. I, dakle, partneri su u stvari birali najbolje rešenje, pošto smo imali 13 dizajna, mi smo imali ocene od 1 do 13, znači nije bio evrovizijski sistem glasanja, nego onako, da svaki znak, odnosno logo, dobije određeni broj poena i nađin se logo tu izdvojio, mada moram da pomenem da su u mužem izboru bila Andreja Mitrović, Nada Tomić, Natalija Milovanović, Ana Vukadinović i recimo, još ovo je recimo zanimljivo da napomenem, da smo hteli da im damo priliku i da se ne mešamo. Što oni neće doživjeti sutra kad budu radili sa klijentima? Klijent uvek ima svoju želju, ispuni mi ovo, uradi ono. Dali ste im potpunu slobodu? Potpunu slobodu i sad, na primjer, jedan dečko, Mateja Totej, nam je predložio logo gde je stavio sebi svoju baku. Sad pazite, vi biste na to rekli, pa ti si dečko promašio temu, da ste klijent, jel? A mi smo rekli, bravo, to je inovativno novo rešenje. I on je dobio visoke poene za tu vrstu rešenja. Tako da, mislim da je to i put i negde i trasa naša koju treba da pratimo i koju mi apsolutno želimo projektom da podržimo, da pustimo mlade nama da govore šta, kako, kuda. I mi samo da pratimo. A i jasno je ta asocijacija on i baka prošlosti i sadašnjosti. Tako je. I on je rekao da je o istoriji i antici najviše slušao od svoje bake, da u stvari kad sluša uopšte bilo kakve priče vezane za istoriju, da njega odmah to asocira na njegovu baku, jer ona te priče prenosila.
Nađa, ti si nekako sad sa tog tekstila shvatila da ti ova grafika ide bolje. Da li ćeš možda da se prešaltaš ili šta je ipak tvoja prva ljubav? Pa, ne znam. Još ne znam šta ću da radim u budućnosti, ali sigurno ću nastaviti ili grafika ili tekstil. Tako da to su dve moje ljubavi, tako da neću pogrešiti što god upišem. Dobro, da, još si mlada. Pa da. Dobro. E sad, htela sam, taj vizualni identitet je nekako prvi korak, odnosno i sam logo je prvi korak za vizualni identitet. A šta će biti još zadaci na ovom projektu? Pa ono što je za njih, ja mislim, najlepše i najvažnije su razmene đaka. Predviđeno je dakle, da se đaci iz Srbije, Mađarske i Italije rotiraju, dakle da budu u svim jel, centrima pomalo. Kad budu dolazili u Srbiju, biće smešteni u Viminacijumu, u našem Limes parku, gde smo mi 2018. zbog potreba Limes kongresa napravili Limes park koji ima 500 kreveta. Znači, možemo i mnogo više od ovoga da primimo i da ugostimo, ali mislim da će im biti lepo i zanimljivo. Tu su predviđene različite radionice upravo na kojima će sticati ta različita praktična, neformalna znanja. Pa mi tu imamo i legionarski kamp i avantura park. Možemo da proverimo njihovu fizičku snagu. Tako da mislim da će im biti zabavno u svakom slučaju i to je prilika da oni razmene iskustva, da vežbaju strani jezik takođe. Ja, na primjer, neke kontakte koje sam napravila kao mlada i do dana današnjeg mi koriste i znače za različite poslove, za različite saradnje i to je njima prilika da se sad sprijatelje, da upoznaju druge generacije iz drugih država kako rade, kako funkcionišu. To je recimo jedan od najlepših zadataka, odnosno planiranih aktivnosti koje projekat predviđa, a takođe je predviđeno i da se napravi jedan manual, dakle uputstvo koje će koristiti nastavnici, edukatori, upravo sa potencijalom korišćenja kulturnog nasljeđa u edukativne svrhe. Dakle, to je praktično jedan, tako reći, udžbenik, koji će da predoči metodologiju korišćenja konkretnih primjera iz kulturne baštine i kako oni mogu da koriste obrazovanje mladih. Nađa, da li jedva čekaš tu razmenu? Da, naravno. gde je planirano sve da idu? Dakle, naši đaci bi trebalo da idu u Budimpeštu, đaci iz Budimpešte da idu u Rim, a đaci iz Rima dolaze u Srbiju. Dakle, taj neki krug se pravi. E sad pretpostavljam da, da možda bi se to već realizovalo, nego zbog korone ne može sad. Ne, ta aktivnost je predviđena za sledeću godinu. Za sledeću godinu. Da, odnosno sledeće godine počinje taj prvi krug razmene, sa trećim krugom razmene gazimo čak i u 2022. Tako da to je tek pred nama, ja mislim da ćemo se mi rešiti korone do tada i vrlo sam optimistična da će oni... Nađa, ti si treći razred, jel tako? Treći razred, tako da što se tebe tiče, stižeš na tu razmenu do godine. Dobro, e sad, volao bih da iskoristim priliku, kada je već tu neko iz Arheološkog instituta, da vas pitam malo, nevezano za ovaj projekat, koliko su značajna ta arheološka otkrića kod nas koja se dešavaju i koje su trenutno neke iskopine na kojima se radi? Pa, budući da ja pripadam projektu Viminacijum. Viminacijum je trenutno onako uvek u žiži javnosti i to nije ni trenutno, ta situacija traje već neko vreme i svi ste svakodnevno, verujem, informisani i u štampi i u medijima da o otkrićima na Viminacijumu, jer neka od poslednjih su ti olovni sarkofazi koji su pronađeni i koji referiraju na neko istočničko poreklo. Recimo, nalaz magičnih pločica sa Viminacijuma je bio viđen u svim vodećim medijima inostranim. Dakle, ne samo kod nas. Daily Mail je, na primjer, pisao o tome. I objavu Daily Maila je videlo preko 2,5 miliona ljudi na našoj Facebook stranici. Tako da je Viminacijum konstantno u žiži javnosti iz dva razloga. Zato što se na teritoriji nekropola, dakle Viminacijumskih groblja, sprovode zaštitna arheološka iskopavanja koja svakodnevno donose nekakve novine, a na teritoriji grada i legijskog logora se onako zašlo duboko u prostore
različitih objekata i tu sad možemo očekivati isto velike novosti, velike vesti od naših kolega. Mislim da možete slobodno da budete uvereni da ako nas pratite na Facebooku, a opet sad evo veze sa mladima, na Facebooku i na Instagramu, da ćete biti apsolutno informisani o tome šta se dešava i na čemu se trenutno radi. Kako je vaša stranica upisana? Arheološki park Viminacijum i na Facebooku i na Instagramu. I na Instagramu, eto, svi zainteresovani mogu tamo da nađe informacije. I samo nismo rekli iz kog perioda su ta otkrića. Pazite, nekropola Viminacijumska praktično sada koja se iskopava neka kasnoantička i to je neki kraj trećeg, početak četvrtog veka, a građevine imaju različite faze i prosto u odnosu na sistem gradnje i onoga što se zatekne na terenu datuje se, jer Rimljani nisu rušili, oni su nadziđivali. I vi u stvari praktično rimsku istoriju možete da pratite po ostacima koji postoje. Tako da, recimo, jedan pod iz prvog ili drugog veka je samo nadzidan podom iz trećeg ili četvrtog veka. I to je onako jedan dragocen podatak. Tako da, kada govorite o periodizaciji, dakle, Viminacijum kao takav, trajao je i živao od prvog do petog veka nove ere i praktično u tom jednom vremenskom raspulu se kreću otkrića, ali specifično kada datujete, to su stvarno uglavnom građevine koje su imale kontinuitet, kontinuiranu upotrebu od 100-200 godina i onda vama praktično dozvoljava da pratite različite slojeve koji praktično govore o tome kako je narod koristio određene objekte, određene prostore, jer su nekad i objekti menjali svoju namenu. Nisu uvek bili za istu stvar. Jasno. Jelena, Nađa, hvala vam mnogo što ste bili gosti ranog jutra. Nađa, želim ti mnogo sreće i čestitam još jednom, svaka čast. I želim vam mnogo sreće u daljoj saradnji. Jelena, ste hteli nešto još za kraj, neka poruka gledaocima? Ja samo želim još da kažem da ovakva vrsta podrške nama dragocena, zato što mi pokazujemo jedno veliko pregnuće da mladima damo šansu, da ih stavimo u prvi plan i mislim da je uvek dobro kada mediji to podrže i prepoznaju. Tako da na kraju ja zaista želim vama da se zahvalim za ovu mogućnost prezentovanja naših rezultata, a ako ostanete tako voljni, mi bismo došli još koji put da vam pričamo. Naravno, nema na čemu, zvaćemo vas ponovo kad budu neke nove vesti, novosti. Hvala vam mnogo što ste bili gosti ranog jutra. Hvala vam. Poštovani gledalci, ostanite uz nas, nastavljamo dalje naš jutarnji program.